se matora. Vidiš da ti je mrtva hladna, da boli... Onda dolazimo do toga da je ne volela Jovanu nikada. Ako se zrubila da da najbolje da je najbolje da je volela da je jebo zolo u donjem WC-u dok je volela Jovanu iz inata. Jel bi ti dala pičke iz inata? Naravno da ne. Pa šta pričamo onda? E, slušate ekipu koja prisustvuje navodnoj Anitinoj prevari matore. Tu je Đedović, ko bi drugi bio, i tu je naravno neizbežna Ruška Jakić, a ne, nije Ruška, ovo je Žana. To je ona kojoj je tata gastarbajter doneo dašak francuske, uneo dašak francuske u život. Šta kaže Žana, odnosno šta kaže Đedović? Šta ovde u ovoj priči nije logično? Kaže Đedović, pu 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 po Aniti, pa šta kaže, pa kako se ona urvetala sa Zolom. Pa naravno da sada svode račune da ta Anita nikad nije volela matoru. Pa šta nije logično? Pa nije logično da ako si nečiji drug, drug, a kamoli prijatelj, dakle mnogo više, da ništa ne upozoravaš svog prijatelja da ga neko ne voli, nego tvoj drug prijatelj šiba do sve dublje u dublju neku vezu, a ti tek onda kada nastane krah te veze, kakav je taj krah, to je sad diskutabilno, šta je ovde istina. Dakle, ako pola zadruge učestvuje u linčovanju Anite, da li moraju gledaoci? Pa naravno da ne. Ali je, kažem, čudno to što ovakav razgovor nisu vodili ova dva prijatelja, jaki prijatelji sa matorom, jako prijateljstvo pre nego što je ušla u taj brak koji je sklopila u državi koja se zove Crna Gora. Pa da spreče sve ovo. Sve u vezi tog braka je čudno. Ova osoba je tvrdila sve vreme i svi su oni tvrdili da Anita, da je zaljubljena u nju i da je matura eto zaslužila da je neko voli, jer do sad je trčala ona oko tih svojih partnerki, a sad je eto naša na neku koja trči oko nje. I umjesto da je ova dva, po znacima navoda, prijatelja, možda jesu prijatelji, možda to za njih jeste prijateljstvo, objasne da je bolje bilo da jedan deo novca koje je zaradila matora daja i da kupi svoju ličnu butlerku ili poslugu, dakle, ili da unajmi poslugu, pa da je to eto, puni ego, da se ne vezuje, a kamoli, eto, udaje u toj zemlji Crnoj Gori sa osobom koja trči oko nje. Dakle, za brak je potrebno, bez obzira kog pola ste, dvoje. I za brak je potrebna, svi kažu, ljubav. A matora se vreme priča da je u stvari došla u brak iz interesa. Interes jer je nju Anita volela. Nije rekla, zavolela sam je. I sad je tu Anita problem. A ovi njeni prijatelji
matore se time hvalila, su je podržavali u njenim ludostima jer su videli da neko trči oko matorine uzice. Uzice, guzice. Pa je li to moguće? Kakvo su vaše očekivanje? Kako vi zamišljate ljubav i brak? Ali svi đuture. Svi zajedno. A? I što kaže još žena? Jasno, kako mi nije jasno. Ma jasno mi je bilo na što je sve spremno još od napolju. Ali sam negde stvarno poverovala. I to si mi rekla. Čoveče, znaš ti koliko je ona ubeđivala ovde prošle sezone? Znaš ti šta je radila? Vi isto je pričala iz Zone. Ha? Isto iz Zone. Da će da mu rodi deti da živi sa Aleksejem, tajem detetom njenim, sad bez brema Zoninim detetom i se zovu Derventi. Čujete ovo? Pa evo, svi su sve znali. Svi su znali šta je pričala Anita. Svakome. I pustili ste vi, takvi prijatelji, ovu, koja je isto to znala. Čula, znala, registrovala, nije saznala sad. Niste mi vi saznali sad šta je Anita obećavala Zoli. Sve ste znali i pustili ste da matora uđe u vezu sa Anitom, pa čak i u taj brak u CG. Šta ovde ne valja na ovoj slici, u ovoj priči? Toliko, toliko nelogičnosti, toliko gluposti od svih vas. I toliko priznanja da ste svi sve znali. Pa kome je ovde potrebna ovakva Anita bila? Kad ste znali kakva je?